Ništa ne radi. Tišina. I prodavnica ne radi. Gdje su ovi ljudi? Da, pogledajte. Subota oko 13 časa, apoteke rade. Kafići ne rade. Zdravo. Zdravo, živo, kako je? Evo. Radiš? Ništa ne radi, ja sam apoteke. Ali ti radiš? A? Ti radiš? Jarov. Pa ti radiš? Ja moram da radim. Ja i kad spavam radim. Svi poštuju. Tišina. Tišina u Pirotu. Kaj pun. Radi ovo, a? Samo za pone. A samo kafa za poneti. Dobro. Sve je zatvoreno. Kiosk radi, dobro, to je normalno. Banke ne rade. Marko, Vanje. Kafa za ponet. Pa da. Može samo kafa za ponet. I ovdje nikoga nema. Kako beše ona pesma? Pučina plava spava. Prohladni pada mrak. Vrh hridi crne trne, zadnji rumeni zrak.